Fino ti to. Ovo je zajedno, tu sam dobio 3 bašnice i nalazim na to. I ovo, nisam se probao. Dok sam išao s gornje strane, s druge strane, pred vrh nisam se mogao voziti. Vozio sam se 13 sat, niš ne radim, guzica beži ovo i gura me na